Ja ovog Mira. Jes, ne viš nikoga. Ni sunce, ne viš nikoga. Jebi ga, u 19. što je, evo, kupio od Pavla u Lučku. Kako u 19. blizu sve vidiš, i kuća blizu sve. Šta ima ovdje vidiš, sam fotak. A vidiš, kod Pavla u Lučku kako ne kupi ono, za jednu, evo Igor koliko para zradio, može kupiti od Pavla. Može sipiti Boga i sunce, a ovdje šta ovdje vidiš, ovdje ne vidiš ni ko prolazi. Ajoj, sam daće vidiš. Vjerda, iz potoka, nema ti potoka, kako te kažem. Asande, što ti ne učiš, Asande? Jel, hajde. Ja sam ne cijel dan jebem u mater, to ne znaš šta je to. Cijel dan samo ovo gledaš. Ma, to je više. Ne znam. Hajde. Prodaj kravi i ja ih na most slašnički, ovakvih krihu, reci ovaj da. Da su mlada pa da digneš nogu pa možda dalu za ovu stvar, ne. Ako vi probaj jedna, ako dobiješ šta da ide malo i odliš. Sve ja imao od toga ništa. Htjela sam kada je sve imao. Šta sam sve kupila? Šta je? Ništa. Prošla sam. Ni cikla sam uopće kupiti od vas. Ništa. Nosim ono što neko umre. Ni deke ne neš kupiti, hamo. Ko sam, što budem to traži nešto, ništa, nema. Žene, da ćemo ti ne. Pa sad je kancer. Što? Odo ja. Ove patke, šta sam kupio taman za mene, možda ja sam probao. Probao ti, probao. I slavim to od nas. Odo ja traž žena, traž. Pa Sandra. Jebe. Što bilo? Šabolo. Ti znaš dobro. Da piše, na ovaj program moraš sam pokušati. Ali sam da ajde, čitaj koji list. Da čujem šta se dešava. Evo onda češljak žene. Odo. Evo, treba.